Svima sale opet pokušavam da nađem kadar, da, Šćepan, pokušavam da nađem kadar, ali nekako ispada mnogo ružan. Sad, da li je zbog, ovo je sponzorski kačket, da li je zbog Šćepana ili zbog mene. Ovako, Šćepan je moj drugar, u sportu je naravno, manekin je, model je, promoter je, bavi se ovako, znači, sportom i lepotom. Dva pitanja za Šćepana i onda ćemo malo da ga snimamo kad vežba. Šćepane, prvo pitanje. Šta misliš o šipkama i kakva se ekipa skuplja na šipkama? Pa u poređenju sa teretanom sigurno malo zdravija priča, malo normalnija onako na vazduhu, više priče, više druženja, a ne samo ogledalo i pumpanje. Što se tiče samih vežbi isto naravno ovde nekako drugačija dinamika mišića i to mislim ne može noge da se nešto puno rade, ali mogu naravno ako je neko istrajan, uporan, može i to. Duva Mano Vetrić. Da, malo pirka, malo vidiš ljudi prirodu, vidiš gospodina Saleta. Čekaj, šta smo rekli, zglobovi, zgibovi, sklekovi, stradaju malo zglobovi, ne? Pa ne. Upala mišića. Ne, to se sve, pa to je sve više istezanje, nemaš ti tu, to je svoja težina, znaš. A koliko misliš da je potrebno sad početniku da dođe na taj neki tvoj napredni nivo i malo sklekovi, trčanje, šta bi još preporučio? Godinu dan. Pa da, sigurno mora jednom nedeljno, dva put zavisno od konstitucija, ako treba mršavljenje, obavezno možda 2 puta trčanje, ako ne treba mršavljenje. Dobro, ti si moj drugar, ali i primer za jedan sportski život i modeling i sport idu zajedno, naravno, i očuvat ćeš to, hvala Bogu, ceo život ćeš se baviti time kao i ja. Ajde još da imali kriminala tu, imali budala, imali prolu sveta. Nema, ovde sve normalni momci dobri, ovako dođu i roditelji malo s decom, tako da je sve ono, da kažem, prirodna atmosfera. Znači nema straha, nema kakva straha. Druženje, neko drugarstvo. Da. Ajde malo ćemo da vidimo šta on to radi. Eto, pozdrav za sve, ispromovisali smo ovo Šćepana, malo sportski život i vidimo se uskoro. Šta bi ti to preporučio, ajde da vidimo. Da, lepo. Odlično. Da im leđa. Lepo, svaka čast. Dobro. Malo propadanje. Super. Eto, kao što vidimo, dosta se tu vežba, dosta je tu ljudi. Potražite ovakav park u vašem kraju. Hvala puno. Potražite ovakav park u vašem kraju i počnite sa radom. I vidimo se za godinu dana. Eto, vežbat ćemo zajedno. Bravo.